A ne možeš očima, jebim te, usta dvojica, a očima i ne možeš, ma jebim te usta. Znaš kako je, ja da sam na njenom mjestu, ja bih bila malo, malo drčnija. Ona je previše onako, Ona nja, a nije ona njanja u jednu sekundu šta kako, ona, ona folira, brate. Ne znam, ma gdje će te ne treba na pjesu, to me ne bilo. Kakva je Keva, znači ono, mama je nadrndana, onako, znaš ono, kad se svađa, opasna je. Opasna je, ali tako bi trebalo ono da mi bude, ona mi nekako sa... Ne mogu. Ja mislim da nju muž dovoljno jebe psički, ne treba mi ja jeba psički, tako da. On nju dovoljno jebe za medalju, s obzirom na njeno ponašanje i sad... Ona je kontrol... Ona je ovdje, vjerujte, pod većom kontrolom, ne mi svi u glavi svoju. Zato, naravno, u svojoj glavi. Ona je sine u ozbiljnim kanđama, zato što je sama cijela te kanđe, zato što je voli lovu, voli svašta nešto, znaš, jebi ga tako ti kad igraš. Pa propatila je ona sa Davidom, verujem. Ovaj, brate, se, bojila se, tovila se, ej, kažu, ovaj, sad jedna komšinica iz tih njena koja je živjela kod Davida, čovječa, ona je cijelu kuću tu napunila, punu sobu mu donala, i onda kažu da je Karađorđe došao po stvari sve odmah. A ovaj, svaki dan su išli, ja koliko puta kolima prolazim, a ona, dobro, nije, ajde, ne znam, greota, meni nije neko požao. Pa ona je glupa. Da. Ne, a povodljiva je. Da, povodljiva. A vidi ovo, svaki dan. Ali je pokvarena. Ja? Stvarno. Pa ne poznam da je. Okay. Lažov, lažov, ona je ozbiljan lažovčina. Vidi, nasranju, ja ti kažem da joj nije bilo ono sa ovim, kako se zovem, Davidom, da je ispala žrtva. Ali nije ispala žrtva, ispala žrtva. Isto je Junju, dobro je lepo. A ne kontaš da je žrtva ona ispala cijeli te priče. Ona je ispala žrtva, bre. A dobro, to jeste, da, ove koreće. A, da ne kažem, a ova je sine... Ali vidi, koristio je David, svaki dan su išli u poštu, čovječe ti na paketi gizde, sve fanovi... Pa imali su fanovi. Sve fanovi slali. Što sam im respala? Mo svašta, žena Božja. Pa evo, luni, sile, paruštine, sve ovo, ono.